Mare, meni frizura otišla u aut čim čula presudu za Ratka Mladića. Pravosnažnu. Kako? Koga? Za Ratka Mladića, sećaš se. Ko ti taj? Sećaš se. Ko je taj? On je general što nije hteo skine petokraku. Znaš ono, Gali, znaš, kad su pogubili sve ratove i onda, znaš, kao ne sećaju se bitke protiv Alezija, kod Alezija. Šta, molim? Vercingetorix, ko? Ovaj, baš me briga, bre, za Mladića. Slušaj, ovako, dragi gledalci i svi ostali, dakle, Kulačin je na početku prošle epizode pročitao pismo advokatice supruge nestalog Gorana Veličkovića Koksija. Ja sam se izvinio porodici, supruzi i porodici Gorana Veličkovića Koksija, ali sam izgovarao pogrešno prezime. Ovaj je ovde odremo, gore režija dremala. Niko mi nije rekao da sam napravio lapsus. I eto, ostalo je ono što sam i rekao na početku epizode. Sve što se u DLZ snimi, to i ostaje. Ali evo zato drugog izvinjenja. Dakle, ovo to vam dugujemo. Dakle, sa pravim imenom i prezimenom izvinjavamo se zbog epizode koje više ni ne postoji, koliko ja znam. Supruzi Jeleni i porodici nestalog Gorana Veličkovića Koksija. E, dobro, pošto smo... Konačno smo uspeli da se izvinili. Iz dva puta smo se izvinili. Iz drugog puta. Teško nam ide. Pa dobro, ali zasluženo. Znači, stvarno, nekad moraš. Nismo mi kao političari da ne umemo da kažemo kad se pogrešimo. Nismo, brate, šmekeri. Nismo cari. Ali zasrali smo, tako da moraš se izviniš. Ali, eto, nećemo na samom početku 167. izdanja prvog srpskog političkog špageti Istina i emisije sa posebnim potrebama i podcasta. Nećemo otići mnogo daleko od ove priče, ali ovoga puta odajemo počast navijačima Partizana. Mislio sam da ću pustiti suzu, ali to sam radio prethodnih dana dok sam gledao ovaj snimak. Eto kako izgleda kada nemaš tribinu na kojoj na pitanje što si ovde došao, moraš da odgovoriš iz principa. To sam čuo da se tako radilo. Tako se kaže. Da. Nego imaš tribinu na kojoj narod prosto viče šta misli o Vučiću pederu. Bila je još jedna, a to je Ivovas Vučić. I ono što je zanimljivo, to je da su mi se odmah javili, imamo neke pratioce, brate, molim vas, ono, moramo obratiti pažnju, neki beli vukovi vojnici, neki naš, otko znam, neki provokatori, kao jedan je bio fazon, kao, brate, Mare, grobar. Grobari kao pevaju to zato što zbog kluba, razumeš, a ne kao zbog Vučića i to. I onda me otvoru k***u materinu, posle kraćeg razgovora, razumeš? Dakle, svaka čast grobari, u to ime Crno-bela šulja, iz respekta prema navijačima koji su osetili dah slobode posle 6 godina, tu se vidi koliki je ovaj kreten, jer kada 6 godina nekog mlatiš, biješ, ubijaš, zato što misliš da će preoteti tribinu, početi da viče šta ne treba, preuzeti neke poslove tamo vamo i kada završiš u zatvoru, ne zbog šamara, brate, ako neko misli dalje da to je zbog šamara, vi ste ludi, majke mi, ovo je očigledno, što se kaže, posao sa strane. Dakle, kad se konačno oslobodila tribina, grobari su se raspevali, i na kraju su izgubili polufinale. I to sumnjivim povredama igrača stigao nalog da se tri ključne igrača povrede. Jesam ti rekao da će da izgubi? Pa dobi, pravo si. De, zamisli to finale. Finale Zvezda Partizan. Pa ponesi i Cigane. A da li bi ponelo Cigane da i oni počnu se deru? Delije! Delije poznate. Cigane, pusti ti Delije. Cigane, brate. Ultra kop.
Ne, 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 cigane, brate, nas, normalne cigane. Pa ne bi mogli da uđemo, znaš ti da to Kočovića se na spisak ulazi. Ne, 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 ne nas, ali ušao bi neko normalan. Ali u svakom slučaju bila bi sala u kojoj bi se grobari drali. Nema to slučajno kod njih, brate, sve se to dobro, zna. Čekamo, dakle, tu neku kretensku fudbalsku ligu koju grobari igraju, ja se ne razumem sad taj sistem. To je tek tamo ono, u avgust, kraj avgusta, početak septembra. Pa čekaj, šta misliš da će do tada da se ispravi situacija na tribini? Ne, ne, nego ti biće kažem, sačekaćemo, načekaćemo se. A sad još mesec i po dana, brate. Pa dobro, znaš. Mislim, bit će isto. Ja mislim da... Šta ti misliš sada kada je Jugos oslobođen i kada je ovo počelo? Sećaš se kad smo razgovarali ti ja o nekoj našoj internoj prepisci, da sam ti ja rekao, vidjet ćeš na prvoj utakmici tribine Partizanove, kako će izgledati. Znači, ljudi su došli i poslali su jasnu poruku. Ono što je meni mnogo zanimljivije od toga što smo čuli ove navijače bila reakcija vlasti koja je bila, to nije prijalo. Pravo si samo pre nego što pređemo na taj drugi prilog. Da, nisam mislio da prelazim, nego samo ti kažem da... Moram da primetim da je urlanje bilo iz sve glasa, iz cele sale. Da, iskreno. Srce mi je bilo puno, žao mi je što nisam grobar, ali ne mogu. Ne mogu, znaš. 4-6 godina postaješ grobar. Mislim, suludo je, bolje da sam ništa ko što sam sad, jel? Pa, ne, ne, to je okej, okay. Ne možemo mi sada da menjamo. Ne možemo, ne. Iako ima nekih dobrih grobara koji mi davno ubeđuju, pa, ti si Mare grobar u stvari. Pa da ti kažem jednu stvar, mi smo nekolicinu grobara ugostili ovde, a ne i nekolicinu Delija. I to je na neki način na naš stav. Neće ciganšture da dolaze kada im ovi, brate, pa, kada im ovi zabrani. Do duše, da kažemo iskreno, imao jedan veliki se nudio da dođe, ali nismo hteli. Ne, veliki, najveći, a da nije Terza. Da nije Terza. Ajde, vi pogađajte koji bi taj mogao biti. On se ponudio, zasmetalo mu je bilo gostovanje Duleta Vujoševića, a mi smo rekli, vidi, Lafe, može ako se javno odrekneš Siniše Malog. Lik se pozvao u emisiju. Da, da. Tražio, imam pravo ja da odgovorim. Pa bezi bre, ludače. Rekao, ako ćeš tad, bili ono nešto pred beogradske izbore bilo, pre 4 godine. FMP. I mi smo rekli, može ako će da se... A kaže, ne, ne, neću ja o politici. I oko čemu ćemo da pričamo? O krastavcima, kako se kisela. Znači, i dalje smo na holdu za zvezdu, za zvezdu. Grobarima. Svaka čast i želimo, dakle, da se ovo omasovi. Želimo da... Pa pre svega želimo, ali ja mislim da je nemoguće... Da se raširi. Da se raširi međunarod. Pa da, ali to je ključna stvar u tome što, ja ovo slušao sam i sad ne mogu da pričam te priče, jer to su stvarno intergrobarske priče, ja ne bih u to da ulazim, ko je sa kim krenuo, pa je ipak odustao, pa popio metak, pa bla, bla, bla. U svakom slučaju, jako je bitno da ovi reslovi Belivukove ekipe se ne konsoliduju i da tribina naravno ostane, da Jug ostane slobodan. Što je to? Znači, ili istok, znači, whatever. Znači, vidite, nikada nećete dobiti iskreniju poruku od dvojice zvezdaša, bilo kojih. Nikada nećete dobiti od ovoga što s Marko i ja upravo vam. Sada vam je prilika da oterate svo to đubre i smrad sa tribina i da pokažete kako se iskreno navija za ovaj tim, za vaš tim i za ovu zemlju. Čekaj, sad pazi ovo. Grobar je, brate. Setite se kako smo mi cigani imali uključujuću, odlučujuću ulogu. Dakle, 2000-te, kad je rušen Slobodan Milošević. Odlučujuću ulogu. Kad se pevalo na kvalifikacijama za Ligu šampiona, na utakmici sa Kik Laksikom, spasi Srbiju, ubi se Slobodane, krene Sever da peva. Ceo stadion. Krene Murija da bije, a onda navijači krenu u Muriju da biju. Mi onako, naježeni. Evo, ja sam se sada ježen. Kako je to bilo? Grobari, mnogo lakši posao. Ovo je smrdljivi Vučić, a ne Slobodan Milošević. Dakle, ajmo, braćo, ajmo. Ajmo, ajmo. I sad se vraćamo na to kako je jadan Aleksandar Vučić odreagovao na ovo buđenje proleća. Pevo je s prozora. Pevo je s prozora svoje vreme. Ptičica je pevala s prozora. Da. Znaš kada papagaja staviš? Ali ne to, ne to, nego što je taj njegov bezobrazluk i taj njegov besmisao toliko smešan i toliko ljigav da je ono najveći svoj megafon naterao da odglumi i da... Razumeš, tako ne, da... Ne, nije naterao da glumi. Mislim, dogovoreno, izrežirano. Iživljavao se na njoj. Da. Iživljavao se.
Ona nije očekivala, jadna. Obiživljavao se, brate. Zamisli, ti radiš za nekoga, a da nikada ne možeš ništa da očekuješ. Ja uvijek znam da će ova Jovana cenzorka da nam nešto javi. Znaš, pa uvijek sam spreman. Ja još jadna, nisam ništa čuo. Pa, da vidiš, sam prekinuo, slušao. Da ugasim to. Ajde da vidimo kako je to izgledalo. Odnosno skandiranja navijača protiv vas i kaže da Srbija se ne može umiriti. Šta su vikali? Nemojte da krijete, kažete narodu. Meni to nije nimalo neprijatno kada slušam, objasnit ću vam i zašto. Pa jel moram baš to, mislim... Kažete narodu, ako ste me već pitali, kažete narodu što... Da ne kaže narod da je cenzura i da ne smije da se čuje to što su vikali, kažete. Govorili su Vučiću pederu, ja se izvinjavam, ali znate šta je interesantno? Nisu samo govorili, već vikali. Vikali. Interesantno je da se u tim istim medijima u kojima je on i sve to glavna vest, takođe vas optužuju da vi kontrolišete sve te navijače. Pa gde je tu zapravo logika? To je moje pitanje. Bukvalno, zato što ga zajebala s poslednjim pitanjem, jer ste vi kontrolisali te navijače, pa ste morali da ih pohapsite po nalogu velikog brata, i onda je on rekao i zato što više ne kontroliš. Da li taj prvi njegov iskreni odgovor na nekoj konferenciji za štampu? Proletelo mu je kroz glavu sve od Saleta Mutavog, Velje Dunjića... Sve? Ovoga, kako se zove ovaj sekretar vlade? Ovaj Medić. Nedić. Nedića. Svega ovoga... pokojno Kiće, sve mu je prošlo kroz glavu, jer on se bavi time. On se sigurno bavi time. Pa bavi se time više nego Kosovom. Pa dobro, šta ima Kosovom? Dobro, ovo sam ubacio malo. Ozbiljna tema. Dakle, on, pošto je ubeđen da je veliki navijač i veliki poznavalac toga, ono što je sigurno, to je da je stvarno ispizdeo zbog ovoga. I kad tad je to moralo se desiti? Ne to, nego kad tad je morao virus prosto da stane. Ona se toliko pobio, porazboljevo, izložio virusu, da jednostavno, pošto je glup kao ono, glup je kao noć. Kukuruz. Nemoj da mi vređaš kukuruz, ja mnogo volim. Ne, volim i ja. I pečeni kuvar. Dakle, ako nazoveš Vučića kukuruzom još jednom, brate, znači smučit ćeš mi kukuruz za lozbinu. Gore nego ću vape. Dakle, pošto je glup kao noć, on je... Sad sam izgubio nit, brate, zbog se mesti kukuruzom, jevite. Pa izvini, palo mi na da te izvuče, da ne bude... Pa nemoj da me... Pa čega si me izvukao? Baci si mi... Pa jednog manjeg bipa. Ajmo dalje. Ali... Ne, da, jer nema šta pričati. On je čovek, dakle, sve uradio da produži epidemiju, setio sam se, to ti je profesionalac, i pošto je epidemija prosto prošla, sad, narode moj, možeš i da demonstriraš, možeš da protestuješ, možeš i bez maski jedno vreme. Dakle, iscrpeo se virus, ovaj nas je pobio preko 20.000 za godinu dana i sada možemo da naplatimo to. Pa znaš kako, tradicionalno leti ne volimo da protestujemo. Idemo na more, idemo u Grčku. Pa šta pričaš? Pa seti se Kulačine mitinga Preobraženskog 19. augusta 2000-te. Zovi ga, spaso je! Zovi ga, spaso je! Ene, šta pričaš, veliki vidi? A to je već kraj augusta. To je 19. augusta. Pa do druga polovina augusta. To je bio početak kraja Slobodana Miloševića. Početak kraja letnje sezone, brate. Znaš, do 15. traje sezona. Joj, čeraj dalje! Da. E, dobro. Mi, nažalost, nemamo koga da zovnemo i da pitamo... da prokomentariše, da da neki detalj, neku interesantnu caku, neku zanimljivost u vezi sa hapšenjem Aleksandra Jovičića, predsednika najveće po teritoriji Beogradske opštine i, naravno, neki pametni... Čekaj da napišem ime, ja sam mu zaboravio. Aleksandar Jovičić. Aleksandar Jovičić. Jovičić, da. I, naravno, našao se pametan neki naš kolega i priupitao predsednika da da neki detalj, neku zanimljivost, nešto. Eto, on uvek zna, uvek on ima neku izvuče, znaš nešto. Ali, eto. Hrvim!
Što se tiče hapšenja, verovali ili ne, ne znam mnogo detalja. I za mene je važno, možda je tako i najbolje, a što se tiče nekih drugih stvari, ne bih da poredim hapšenje onih koji su krivi za eventualno nelegalnu gradnju sa hapšenjima onih koji su ubili desetine ljudi ubijali i ubili, onih koji su sekli ljudima delove tela, mleli ih u mešalici za mleveno meso. Stvarno to ne bih da poredim, jer ono je bila ogromna društvena opasnost, a korupcija jeste endemska opasnost, ali ne moram ja da znam svaki detalj. Za mene je važno da mogu svakome i na svakom mestu da kažem da razlika između nas i nekih drugih upravo jeste u tome što nema zaštićenih. Prvo, da primetim da smo ovom glupom govnetu razjebali koncept sa ćevapima. Da. Nije ih pomenuo. Nije smeo. Znači, nije smeo, da. Zato što je čkica. I zato što smo mu pokazali, brate, da je pretero. Mi naš drugarski pokažemo, ipak to predsednik, on predstavlja i nas. Kažemo burazeru, ne seri o ćevapima, niko ti ne veruje da je Zvicer naručio ćevape. E, sad je bio, što se toga, šta je, beži ti Jovana iz uvjeti. Pobjeg. Dakle, sad je bio korektan, pomenuo, mislim, bio je nekorektan, on bio odvratan. Izvini, molim te, zaslužuje i onda dobije pismo upozorenja, jer opet spominje neko mlevenje mesa, neko seckanje delova i tako dalje. Ne, nema potrebe zašto se on izašta nikad neće izviniti, to je džukela najobičnija. E, sad idemo na Aleksandra Jovičića, očigledno prijatelja i bliskog saradnika doktora najpametnijeg na svetu Stefanovića, jel? Dakle, krenula je tu neka čistka ili nešto što god da se dešava. Imao je 350.000 dobio čovjek. Ja da sam znao da se toke pa... Ja se ne bi ženio s dve kume. I ništa. Mi smo svadba bila dve kume, mi, restoran, pravac na Prodigy Offspring. Šta? Ja se dva puta ženio. I? Dva puta... 700.000 evra si zaradio. Ne, toliko, ali dva puta sam se ženio. Brate, pošto nije bilo ono... Obe svadbe nisu bili više od 100 ljudi, razumeš? I? Normalno bile, fine neke svadbe. I? Koliko si zaradio? Nasljedno se svadba pravila se zaradio. Prva svadba su bili samo pokloni, druga svadba je bilo... A od kuma televizor. Prva svadba, druga svadba bila... Bila, ajde, brate, koverte, malo. Znaš, ajde, vidimo da si u problemu. Sve lepo prijavljeno. Tako i ovaj ali, bio. Naš, na šta je, bre? Na šta je 350.000? Da ti objasnim nešto. To je, bre, i kume, na šta koliko to para. Objašnjavao mi jedan moj prijatelj koji ja radi u jednom javnom preduzeću. Kako to funkcioniše? Svadba. Naprednjaka, kako funkcioniše? Ne, ne. A. Kako funkcioniše naprednjački sistem? A, ja rekao svadba. Je. Ne. Ovako, šta kako funkcioniše. Znači, doveš klinca da bude glavni. Predsjednik opštine, direktor javnog preduzeća, neko mudo, bilo gde i tako dalje. Prema onome što čujem, zaposleni su vrlo srećni. Zato što su i ti... polaznici mladih akademija, bivši podmladak SNS-a, ta omladina koja nikad nije ni sanjala da će postati direktor, da će postati predsednik opštine. Oni su vrlo pristojni, tako čujem, prema svojim zaposlenima, prema onima koji rade u toj opštini, koji rade u tom preduzeću. Ali ono što je mali problem, njima svaki dan ili svaki drugi dan ili dva puta dnevno dolazi neki lik, kaže, slušaj, matori, evo ti ovo, tu potpiši. I on, šta će, znaš, dečko... Šta, jedan dečko, mora? Dečko, onda radost, sreće, on sreće. Potpiše, da. I tako 200 puta. I mi sad imamo, i to je dobar sistem, zato što će u zatvor da zaglave neke vucibatine, razumeš, neki klinci... Koji neće imati priliku da ostvare neke žešće tako karijere. Tako je, a bagra da. Koja im je, razumeš, uvaljivala na potpisivanje, jer nema javnog preduzeća. Jednom će valjda to neko češćati, majku jebem i ovoj državi retardiranoj bre koji vam je. Jednom će neko valjda to češćati jer nema javnog preduzeća koji za ovo vreme nije se udavilo u krivičnim delima, nameštenim tenderima, pranju love. Znači, potpuno ludilo. I ta jedna dečica koju su stavili na vrh, oni su tako veseli, sve to potpisivali i tako oni će najebati. A ova bagra, to oni će tek kako ih je neko slučajno prišuškivao, snimao, pratio, ali ne, oni prate tebe, kulačine.
Oni gledaju kuda se ti voziš, gde ti je koliba, da su ti čvrsto za, ovi točkovi zašrafljeni i oni se tobom bave, umjesto da se bave čim treba. Ja ovo kažem za to je dobro zato, da, zato što je bilo puno pretnji. A čini mi se da je više pretnji nekako upućeno tebi nego meni. Pa zbog Šapića, rekao da će mi čupa srce, pa se svi primaju sad. I to, ali generalno, samo, znaš, ono, a i ti putuješ, brate, od Šapca do vamo. Znači, nemoj da nismo upozorili. Vidi, ovo je idealan trenutak da, da još jednom, puno me ljudi pita zašto ovog, što bi ti rekao, mamlaza zovem prvorođeni, znaš. Ja, zato što, između ostalog, ovo je upravo bio, ovo je jedan od dokaza. Ajde, ajde. On kaže, za razliku od svih drugih, mi nikoga ne štitimo, mi nemo. Ja se sećam da je Slobodan Milošević dvojicu ministra uhapsio beše, tako? Ba, ne znam. E, Demokratska stranka je uhapsila Gorana Kneževića, sećaš se, isto je bio ministar. Da. A gde je Goran Knežević sada? U SNS-u. U SNS-u. Da. Bio je i potpredsjednik, bio je i ministar i tako dalje. A SNS uhapsio Dragina i Dulića i ja ne znam da li je i kod njih osuđen. E, znači vi koji ćete doći sljedeći na vlast, da razmislite... Ti i ja, Kulačin, ej. Da, da, baš ćemo mi. Pričamo o nama dvojici, ve. Tako, da. Pa ti vidiš kakva je scena opoziciona je takva da, da, da je sve realnije. Odustao sam od predsjedniče kandidature. Ne mogu. Ja nisam odustao od gradu. Ja ne, gradonačelnik Vidojković ruši, sve ruši i sadi drveće. Vidi, krajnji je, ne, kao vreme za... Krajnji je vreme, šta? Ne, vreme za posljednji čin, Kulačin. A posljednji čin u prvom delu naše emisije je jedna... srceparajuća priča. To je priča o jednom leptiru. Nekad je bio leptirić, sad je leptir i on je odlučio da se suprotstavi svakome ko prođe pored njegove zgrade i zapeva neku navijačku pesmu. Jo, brate, molite brzo, brzo. Po ovo ćemo 10 minuta da pričamo. Ajde, ajde. To je sramota. Šta? To ponašanje direktora srpske policije. I recite Đilasu. Ja. Pa, pozvali ste mu emisiju. Čekajte, da, mi je pre 10 minuta komšija koji me dovezao kolima na, u vašu emisiju da mi je rekao, da me pita da li sam pročitao Danas, koji je objavio kako mi je Vučić rekao da ja kažem ono što mislim o Rebiću. A ja sam posle toga pozvao predsednika Srbije. Posle čitanja tekstu komšije. Danas? Aha, posle komšije. Ne, nisam čitao uopšte. Posle komšije. A što ste pozvali predsednika Srbije? Pa, da bih mogao da vam kažem ovde u emisiji da sam to uradio. Ne, dobro, a šta ste mu rekli? Pa, samo jednu rečenicu. Da više nije dovoljno da odemo ni on, ni ja, ni bilo ko drugi. I da je jedini odgovor novo ludilo u kojem se nalazimo svi pokušaj da jedan drugog razumemo i da shvatimo da u tome nismo lični. Ali ja neću, ako me pitate ko je odgovoran danas... Ko? Odgovoran je na prvom mestu Vučić. On je predsednik države. Ali mi nismo oslobođeni odgovornosti. E sad, zbog ove emisije na N1, ja sam... Samo je, ta emisija na N1 prethodila ovo. Jasno je, sve jasno. Prvo ide N1, prvo ide Presing, pa hit shit. 360 stepeni, pa ti hit shit. Dakle, ja sam u jednom trenutku pao na šarm Čede Jovanovića. Malo sam se uplašio za njegovo stanje, psihičko i fizičko. Čovjek je prešao, prvo čuo sam da je imao ličnih trauma, neću da pričam kakvih, ali porodičnih. Drugo, prošao je težak oblik korone sa još
nuspojavama, dakle, onda je izašao pa reketirao nekog čoveka, udarao ga reketom u glavu, jer mu je vređao ženu, valjda, i sad je došao u navodni sukob sa hijenama na mestu gde ti inače jedeš šta, uštipke? Uštipke. Mekike, uštipke. Uštipke, a ne one leskovačke. Ne, ove, jesu, tebe, ova, jesu tebe nekad dirale hijene? Ne, ali samo da ti kajem, ti si pao na njegov uticaj. Ja sam hteo... Samo je lepo, važno je reći da ja nisam. Nisi. Ja sam hteo, evo, priznaćemo, evo sad ćemo gledalci da čuju šta se šalo. Ja sam hteo da pozovemo Čedomir Jovanović u emisiju, da pričamo sa njime. Kulačin je rekao, dobro, ako to uradimo, ja neću ni reći da progovorim, a kad se budemo slikali, okrenut ću leđa. I dobro, tad je bilo jasno da od toga nema ništa. Međutim, onda sam bio slobodan da napravim desant na Facebook stranici Danasa, hvala kolegi iz Danasa, i na neki tekst o Čedi sam pitao gledalce da li bi voleli da vide Čedu Jovanovića u našoj emisiji. Rezultat je bio oko 400 za i 330 i nešto protiv. I uz puno, 200 komentara skoro koji su uglavnom bili koji će vam k***ac taj kreten u emisiji. Jel? I dobro, bio sam malo tužan, ali kada sam video da Čeda radi, brate, znaš, za ovu struju, za Vučićevu struju, dakle, tako što, znaš, kači isključivo one koji nisu podobni, jel, Aleksandru Vučiću, onda sam skapirao da je Čeda i dalje dobar glumac, vešto, vrlo vešt demagog, i stvarno koji će nam. Izvinjavam se svima što sam uopšte mutio vodu. Ja sam bio čedista, znaš i sam, ali davno, još 2000 koje, pete. Nikad. Ma nisam do duše nikad ni gledao. A dobro, nema veze. Ne, stvarno nije to biti. Dobro, u stvari ovo je sve foliranje. Šta je? Ono što je mene fasciniralo. Ja. Ja sam u jednom trenutku pomislio da kao što je potrebna pravda za onu mučenicu Gordanu, da treba pravda i za ovu drugu mučenicu. Čedicu. Ne Čedicu, nego ovu Vericu. Vericu. Ona je 40 minuta pokušavala od njega na početku emisije da dobije informaciju šta se tamo desilo. Pa zato što... On nije rekao šta se desilo. Brate, on kaže, vi šta se desilo, svi znaju šta se desilo. Koncept emisije koji sam ti ja rekao, znaš kakav je bio. Ma znam, znači, ne treba ga d***ti za to šta je bilo i za sranja koje on sam pravi. Ali sam ti je odmah rekao da će biti u hit shitu. Bio si u pravu, znači, nije bilo. Ali, pazi, ono što ostaje činjenica. Pazi, nemoj da se zaboraviš. Nemoj da zaboraviš jednu stvar. Čedomir Jovanović je praktično uhapsio Slobodana Miloševića. Ova bagra to pamti. Sigurno. I ne prašta. I sad on sa njima... Sigurno. Pa šta on radi s njima, to je jedno. A šta oni rade s njim, to je drugo. Pošto je očigledno tanak sa živcima, loš sa zdravljem. Dovoljno je stvarno namestiti mu dve hijenice ili tri, da mu dobaviš kako tebi hijene verovatno prepoznaju kao nekog Belivukovog vojnika. Nemo pojma, zašto ti ne dobacuju? Meni dodaju urnebes više. Belivukovo vojnik u kulačine. Od čega ti prave te uštipke, jeli? Da. Nada, nije mi ne čuti. Je lukus dobar? Čuti. A ono šta je, ali tamo šta je važno? Evo te. A nismo pomenuli. Moram da naglasim, čuti bre Jovana, stani. Moram da naglasim samo da nemojte da se čudite ako se Čedi Jovanoviću nešto desi. Ja znam da će ova smrdljiva država uglavnom da se raduje, jer je Čeda jedan od najomraženijih ljudi u Srbiji. Samim tim kod mene izaziva neke simpatije. Ja ne verujem da će Čedi bilo šta se desi. Dobro. Ne želim da mu se bilo šta desi. Nija. Mislim da je on postao toliko bitna i korisna budala ovog režima da ne može ništa da mu se desi. Naročito ne može da mu se desi da fali kosa. Dlaka sa glave, jer on, koliko sam vidio, je razbio je izlog. Imao 1,5 promil. Pa ne, kaže, on je pitao Šavljanskog. Svi normalni kada upitovali, čekaj čoveč, izašao si bio pijanje. Čuje se na onom snimku kako se pijan dere na pandure. A zamisli ti ja da smo to uradili. Pa dobro, i šta pa zaglavili da je... Pa zaglavili bi Padinjak bez dana. Pusti tebe i mene, ti ja možda zaglavimo Padinjak ni krivi ni dužni, bre. Naravno, ali ne nešta, meni ta priča više oko Čeda, Čeda je uradio ovo. Pa što nije uspio čovjek u životu ako je uradio nešto kako tako dobro? Kako nije uspio u životu, pun para, brate. Pa dobro, pa je to uspio u životu? Pa jeste, pa ti ja nikad nećem uspjeti u životu. Šta? Ti ja nikad nećem uspjeti u životu, a ne bi se menio sa Čedom
Nikada. A nije strašno ni ne uspjeti u životu, takav je život. Pa, to je. Ali propustio si jako važnu stvar. Čekaj, Jovane, stani. Ne, voli nas. Ne, ali vidi, čekaj, Jovane, jel tebi stvarno nije zanimljivo to da ovaj... Bojan, lele, drugi, izvinite, koliko mi cenzora imamo u našim ušima? Prekidamo, brate. Ne, hoću da ti kažem da je prosto meni neshvatljivo. Zašto sam ti rekao da neće mu faliti dlaka sa glavi, zašto je on koristio? Pa zato što on u svakom trenutku, poput mnogih drugih ljudi u ovoj zemlji, nebitnih, može okrenuti telefon i kaže, alo šefe, opet sam napravio... A ovo ću jedno te kaže, libo me racku, idemo na reklame! E, brate, ne mogu ni da kažem šta hoću u svojoj emisiji. Dobar, loš, zao! Dragi gledalci, gost u 167. izdanju podcasta Dobar, loš, zao. Predsjednik odbora za sport Narodne stranke, naš drugar Danilo Dača i Kodinović, dobrodošao prvi put u Dobar, loš, zao. Bolje vas naš. Kako ceniš ono što se desilo na utakmici Partizan Mega pre nego što je Partizan ispao iz polufinala u Bajskoj? Ti mi drago, je meni kao grobaru ne može bude drago što je Partizan. Ne, nama nije drago, mi smo navijali da ođu u finale. Utakmica nas ne zanima uopšte. Da, jasno. Pa vidi, kako ti kažem, ko s đavolom tikvu sadi, o glavu mu se lupa. Tako da nema više ovih zaštitnika, pa se sad opet ori jugom Vučiću pederu. I šta misliš, da li će se to tako nastaviti? Pa vidi, s obzirom da smo mi jedan onako poprilično potkupljiv narod, nažalost, ne mogu da kažem svi, ne mogu da generalizujem, mislim da oni sa svojom finansijskom moći mogu to da reše. Nažalost, nažalost, nažalost. To je neko realno stanje stvari. Zapravo, hoćeš da kažeš da i onaj ko bude preuzeo tribinu posle pokojne grupe, usudiću se kažem, pokojne grupe Principi će uspjeti da napravi deal? Pa ja sam siguran, mislim, pre svega će država da napravi deal, mislim. Pa već, ako pogledamo svaka od naših država, dakle svaka od naših vlasti je imala deal sa navijačima, da li Zvezde, da li Partizana, da se ne lažemo, tako da, mislim. Ali pazi, mi ne možemo to da iskorenimo zato što, kako kažem, država je prvo rekao da je država slaba, ako se sećate vi, da je rekao da je država slaba, da ne može se obračunati s navijačima. To je davno bilo nešto, 13. 14. godine, a onda je posle onako veoma hrabar došao pre sad skoro ovo kad je se desilo ovo hapšenje, znači pre par meseci je rekao da je država, nema niko jače od države. Ja i zaista mislim da nema niko jače od države. Znate kada je Margaret Thatcher, znate da je taj podatak, samo čisto malo digresiti, kad je počelo s navijačima u 80. godina u Engleskoj. Ona je tamo njima rekla, ili ćete da sredite situaciju sa navijačima, ili ću da vam ugasim futbol. I šta su oni uradili, sredili su. Mislim, vrlo brzo, okej, nemoj, ne poredim Englesku i Srbiju, daleko je to, tj. Veliku Britaniju. Hoće ovde to da kaže. Pa znam, onda nek se sklone ti, koji nisu u stanju da se obračunaju s navijačima. Ali evo, ja sam malo pre... Pa, izvjer, slažem se, to je izvjer biznisa, ali šta dobijamo mi na kulturno-obrazovnom nivou, na sistemu zemlje. Malo pre sam se podsjetio divnih vremena iz 2000-te kada je gašen polako Slobodan Milošević, a vrlo je bilo na Zvezdinom severu očigledno da se nešto sprema, jer po tim tučama gde nije Murija tukla navijača, nego je Boga mi bilo uzvraćeno i stolicama i nogama i kamenjem i svime živim. I tada je, možemo reći, da su ti navijači bili na neki način ohrabreni od jednog dela DB-a koji je učestvovao u petokolarskom predaju. Jeste, tako je, ali su do tada držali Miloševića i oni nekim delom su ga držali na vlasti, je li tako? Da li je, očekuješ da, dakle, postoji jedan deo duboke države, da ga tako nazovem, ili države koja želi da promeni narkokleptokratiju, koja će lepo grobarima reći, ajde sada, momci, slobodno, cepajte šta god da vam ovaj nudi, razmišljajte o tome da vas Dea gleda. Ne dobacuju oni da. Ne, a? Ja mislim, siguran sam, ne da što su glupi, nego ne dobacuju, prosto ne razmišljaju. A meni je to više... Nisu filozofi. Više kao... Više ko više ponudi. A mislim da duboka država, ako uopšte postoji, nema cvojnika. Pa dobro, a ovi su ozbiljni. Polu duboka država. Polu duboka, ba da, zavisi koliko su ušli duboko. A koliko, kad si ti igrao za Partizan, koliko su oni bili zainteresovani za vaterpolo? Pa dolazili su, moram da priznam da su dolazili. Pogotovo ono 92. treća godina kad smo mi i Zvezda bili, igrali smo finala, dva, i oba finala smo mi izgubili, nažalost.
Dolazili su, tu su i Tašmajdan i Banjica su bili puni. Naravno, ne može da stane toliko gledalaca, ali dolazili su i Grobari i Delije su dolazili i bodili. Bilo to neka, da kažem, zdrava atmosfera. Bila drugačija atmosfera nego sad. Drugačija, da. Ali to bio još uvek onaj sistem iz SFRJ-a, znaš, tako da je to neuporedivo sa ovim danas. Ti si sada, eto, da li silom prilika ili dobrom voljom, odlučio da uđeš u politiku. Pre svega dobrom voljom, ali i silom prilika s obzirom na ovo sve što nam je nametnuto. Pošto mi smo takvi kakvi jesmo, nismo poput ovog stada koje tako zaboravlja šta se desilo. I kada smo ranije pričali, pre nego što si ušao u straku, mi smo osetili da moramo da te pitamo za tu podršku koju si ti dao za beogradske izbore 2018. godine. Užasna greška. Aleksandru Vučiću. Tako je, užasna. Evo ga, političar. Priznaje. Bravo. Priznajem, užasna greška i nema šta. Ja nisam političar, ja sam neko ko je ušao ovo da proba da probudi uspavane ljude. Aj tako da se izrazim. Znači da ljude koji su nešto, koji govore da su političari, njih politika ne interesuje, da probam eto da ako sam ja izašao iz svoje zone komfora, moja zona komfora bila ogromna, meni ovo uopšte, ja nisam ušao... Šta ti je trebalo da podržiš bilo koga u tom trenutku? Pa glupost, jednostavno jedna glupost. Ja sam u tom momentu kafanđija, privatnik, imaš kafanu koja odlično radi, znaš, dođu ti, vrate, stavimo te na tu listu i... Znaš, neće niko da te gleda, neće te niko da te dira. Nije me ni do tada niko dirao ni gledao, odmah da se razumemo. Ja to svaki put volim da naglasim kad me ovo pitaju. Ono kao, ajde, nema veze. I ti onda tek kad se pojaviš na toj listi, ti u stvari shvatiš koliko to ima veze i koliko je to grozno i koliko... Znaš, i onda ljudi automatski, jer ja, kad su radikali došli na vlast, to su radikali, ovo nisu, ovo je laž ovo da je SNS, radikali su došli na vlast 2012. Ja sam od tada je bio, Aleksandar Vučić tada bio PPV. Ja sam na Twitteru često njega spominjao, pričao, zezo se, sprdo se, više nisam ga vređao. Daj Bože, nikad ga nisam vređao, niti ću ga vređati. Jer on je predsednik naše države. Ali dobro, Mare, ti znam da imaš drugačije viđenje svega toga. Ali sam ja veoma kritikovao tadašnju vlast i sve. Naravno, sa tim gestom sam to sve, da kažem, bacio u vodu. I to, da kažem, tištilo me to i gutao sam sve šta sam gutao dve godine zato što... Prosto... Koji je to trenutak bio kada si prelomio? Šta je to bila ta granica, ta linija koju su oni prešli da bi ti... A vidiš, brate, da je čovjek olako potpisao. Pa ne, olako. Gledaš sve šta se dešava, gledaš sve šta se dešava. Ne, da li je bilo nešto što te baš ono... Ne, ništa nije to što... Nego prosto se to skupilo, jer to nisam ja. Ja nisam neko ko... Kako kažem, to je za mene, lično za mene, najveća mrlja i najveća glupost koju sam radio u životu. Čak i ona vožnja u pijenom stanju motorom nije... Da kažem, okej, to je, ali Bogu hvala, tad sam samo ja nastradao i sve. A ovo je neko kako da kažem, ovdje sam ja sebe ponizio, aj tako da kažem. Kako komentarišeš? Sam sebe sam ponizio i doveo u neko jedno grozno stanje. Kako komentarišeš? Hvala ti, brate, čovjek se toliko izvinjavao da je meni prosto morao sa te zastaviti. Ja ne mogu se izvinjavao niko, ja se onda ne izvinjavao. Ja samo sebi si se izvinio, rekao bih. Samo sebi, tako je. Dovoljno je. Ali ima Vanja Udovičić, dakle, ministar sporta već duže vreme. Kako komentarišeš njega, na primjer? Ajde, pre nego što se bacimo na kulačinu ovog čupača srca Šapića. Nemoj se smijati, brate. Ne, dobro. Nemoj se smijati. Ja ne znam, vi se znate. Da li je? Imate to neku, taj neki fazon stvari iz slačionice, ne iznosimo. Prvo, Udovičića, pa ću ga pitati za što. Pa ne, za što tiče Vanje i njegovog rada, mislim, ne vidim da će nešto krupno da ostane za njega. To je ono, evo, on je koliko, devetu godinu ministar. Prosto... Znaš, ne vidim neke mnoge stvari, ne vidim da su, ne mnoge, nego ne vidim ništa, koje objekte, koje terene, koja je edukacija dece, šta je uradio na planu školskog sporta, univerzitetskog sporta, rekreativnog sporta. Ne možemo gledamo samo vrhunski sport, nije sport samo vrhunski sport. Sport polazi od dece i to je neka ideja Narodne stranke i mene, mislim, malo se promovišem, dozvolit ćete mi, kao predsjednika odbora za sport, mi moramo da pođemo od dece, mi moramo od dece da približimo sport. I da omogućimo deci na početku da se bave sportom bez da plaćaju članarine nenormalne. Ti kad si krenuo da treniraš vaterpolo. Ali to počinu kroz škole najbolje da uradim. Ti kad si krenuo da treniraš vaterpolo. Da. Ti si plaćao? Pa slagaću te na početku, misli da ne, posle počinje da se plaća. Tako nešto ide. Ali sam imao priliku u školi. Ja sam trenirao basket, nisam plaćao. Ali si imao fizičko vaspitanje koje je bilo obavezno, koje si preskakao samo ako si vrat slomio. Imao si ga, ne znam, tri puta nedeljno. Ja bih uveo da ima fizičko vaspitanje svaki dan. I one sve sekcije sportova u školama, je li tako? Imao si košarku kod mene u Ivo Andriću. Košarka, rukomet, odbojka i fudbal.
Tako je, to su bile ozbiljna takmičenja. Sad se sve plaća sad. Tako je, i mi smo izgubili taj školski sport. E, to je ono što evo sada, to je odgovor sve na Udovičić. Lep je, lepo se slika. Kulturan je, ja ga znam. Ume da pohvali predsjednika kad treba. Dobro, to je valjda deo stranačkog folklora. Ne, to je više, to je karakter. Dakle, ja sam, kao što već ceo svet zna i naši gledalci, se čuo sa gospodinom Aleksandrom Šapićem, pitao ga da dođe u emisiju i on je meni rekao da će Kulačinu, evo ajde, opet ću da bude precizan, da mu Kulačin kaže ono što je rekao u emisiji, da bi mu išao po srce. Na ulici, Na ulici, tako što, je. Vidim da puno pominje ulicu. Ne znam da li je svestan da on ni ja, ni bilo ko od nas vrhunskih sportista nema blage veze šta je ulica. Meni čovjek jedan, pošto imam teretanu 5 do 6 puta nedeljno, jedan drugar koji je ozbiljan u drugar s ulici, koji pritom ima 50 i koliko godina, skoro 60, me baš to je prokomentarista, da li on zna šta je ulica? Mi sportisti, hoću da kažem, mi ne znamo šta je ulica. Ali tako da, evo, ni u Kulačini izgleda kao da je brate rastu na ulici vadio prange i to, razumeš, Dilovo, ne znam ja šta, nije ni on čovjek ulica. Dobro. Ali, brate, Šapić i ja smo 25 minuta proveli u razgovoru. Da, slušao sam te kad si to pričao. Ponovit ću opet. Da, dobro, izvini. Zato što mislim da nas neko je olako, prvo ljudi su mislili da se zajebavam, ali ja se ne zajebavam. Dakle, lika sam 20 minuta ubeđivao da mi obeća da neće nikog fizički napasti. Jer on treba... Neće da obeća. Neće. Znate, on u razgovoru sa mnom fizički obračun stavlja na prvo mesto u odnosu na verbalni obračun. Edi, ovo stvarno ne bih hteo da komentarišem. Tako, a, da, tako mislim, je bilo. Suludu, pa jedine, jasno mi nego... Zašto ne bih komentarišem? Pa suludu je, mislim, ko je to priča? Šta si ti? Jesi ti kriminalac, ubica? Šta si, ne razumijem? Ne mislim ti, nego pričam za njega. Pa, za njega to priča. Sam ja rekao. Ako ne furaš fazu onako, definitivno si u visokoj politici, ne možeš da se ponašati na taj način. Ne, to sam mu sve rekao. Ne možeš da dođeš u emisiju, ja kad je bio u emisiji sa Vukom Jeremićem i sa Slobom Georgijevim. E, znaš šta bi ti se desilo da to kažeš na ulici? Ali znaš šta je bio posle te emisije? Posle te emisije se u auto, koji šta god da vozi, možda i dalje onaj Megan, ispotpisivo, razumeš, i škripo, to koji je ispizdeo, on ima tanke živce, čovjek. On nije za politiku. E, sada, čekaj. Komentarišem njegove nastupe. Izvini, molim te, moram samo još jednu stvar. Ja isključivo komentarišem njegove nastupe, političke nastupe. Ono sve što ja znam o njemu i on od meni što znamo privatno, a znamo puno, to nikad ne bih u životu jedno slovo rekao. A njegovi politički nastupi se meni lično sada, pogotovo sada, ni malo ne sviđaju, jer dok je bio Spas, je bio manji od makovog zrna, prevodio bake i deke preko ulice, omogućavao im tamo sve besplatne termine i tako dalje, a onda jednom kad postaje SNS, ti krećeš da se naduvaš, to jest naduvavati se, jel? Ovo je nije bio politički nastup, ovo je koliko on zna, bio razgovor dva čoveka. Kaži mi jednu stvar samo, kako je moguće da neko toliko karakterno promeni sebe od onog borca u bazenu da postane ovaka... Ali si vidio da neće ti pričao, Šapiću? Ne, bre, na vrhu jezika mi je... A dobro, ali borac je u politici, boriš za sebe. Borac je u politici, boriš za sebe. Pa nije borac on nikakav. A dobro sad, boriš se za sebe. Šta je on borac? On se pojavio tu, ti ga pitaš, jer podržavaš ovo, ne, Ja sam ovako, pa posle toga idem sad. Ja tačno se sećam koliko je to ljigavo bilo kad smo mi njega doveli u emisiju, razumiješ, ti na njega ne možeš da izvučeš stav. Rećeš, ideš sa opozicijom, nećeš, ideš sa vlastima, nećeš. Sve vreme je važio kao čovjek bez stava. Pričamo dok je bio u Spasu. Da, i sada je on neko ko je možda ono buduća nada SNS-a za gradonačelnika Beograda. Ja prosto ne verujem da će biti gradonačelnik. Dačo, a što? Pa ne verujem da ima šansu da bude gradonačelnik. Misliš da će izgubiti izbore? Pa da će ljudi da se dozovu pameti, da već vide o čemu se radi. Tako je. A šta misliš o... I eto, između ostalog, ja sam došao tu da probudim te ljude koji neće da glasaju, da kažu, ljudi, mi Beograd treba da vratimo u naše ruke. Da Beograd bude Beograd, a ne da bude ova seljana na šta liči sada. Zašto će većina ljudi i u ovom trenutku na tim izborima mogu to da ono, eto, ajde sad iz ovog trenutka da posmatram, većina ljudi će pre poverovati Šapiću nego tebi ono što pričaš. Kako? Zašto misliš to?
Kako? Pa tako je bilo i pre 4 godine. Nije tako bilo pre 4 godine, ali ove godine, to je sledeće godine, kad su ti redovni gradonačelnički izbori, ja sam duboko nekako uveren da su ljudi barem u Beogradu svesni dokle smo došli. Dokle smo došli. Kako gledaš? Po unutrašnjosti ne, evo, mnogo idemo po unutrašnjosti, vidim da tamo ljudi nemaju pojma o mnogim stvarima. Jer oni samo gledaju nacionalnu frekvenciju, SNS televiziju, gde nema ni jedne opozicione stranke. I onda kaže, pa šta vi opozicija radite? Pa mediji danas sa ovom silom i moći koju posjeduju, a mi smo zabranjeni na tim medijima, pa šta mi možemo? Nama su, ti ideš sada u ring da boksuješ sa vezanim rukama, je li tako? Realno. E onda mi sad pribegamo time što idemo po unutrašnjosti Srbije, onda ti ukapiraš u koju ljudi nemaju blage veze šta se zaista dešava. U Beogradu je situacija drastično drugačija. Da li je okej razmišljati u tom pravcu, ako je sportista kandidat za gradonačelnika Beograda, da ga treba možda, da pred njega treba staviti isto sportistu? Da me svi pitaju. Vidi, ja sam raspoložen za sve, ali ja sam pre svega ušao u politiku, bavim se na Narodnoj stranci sportom, odbor za sport. Dobro, naravno, komentarišem dnevno političke, društveno političke... Sporta i nema gotovo. Pa zato što nema sporta, onda moram da pričam o nečemu drugom. Tako da, da. Ali jeste stvarno sportno se onako dosta srozao i sve ono neki... Kako ti ceniš, dakle, o situaciji u opoziciji pred te čuvene beogradske izbore, pošto se ceni da su beogradske izbore... da su... Koja faca? Šteta sam. Da reći, šta? Pošto se ceni da su beogradske izbori ti izbori koje SNS može da izgubi. Mislim, čini su morali da... Pa jeste, da... može da ih izgubi ako ih definitivno razdvoji. Ako bude pod automatizmu jedan, drugi, treći, svi izbori spojeni u jedne, pa vidi. Misliš da neće ni tada da tu nema šta, oni dođe i zakružuju po nekom automatizmu. Ako se bude vodila kampanja za parlamentarna, pa kampanja za gradonačelničke, pa kampanja za predsjedničke, siguran sam da, barem se mnogo nadam. Ja sam inače po rođenju i opredeljenju optimista, i onda možda, ali ne, ja verujem da može da se... Da li veruješ da završimo priču o Šapiću? Ajde. Da, pa nije ovo Šapić, ovo je više... Ovo je... Dosta smo mu davali reklamu, mi smo davali... Reklamu? Da, više nikom, nego... On plaši breva svoje sugrađaje. Pa dobro, jeste to, izgleda onako... Pa čekaj, to izgleda kao do jaja, znaš. I samo da te pitam, evo, ajde ti, kad već on neće da kaže, da ti iz svog poznavanja Aleksandra Šapića, da li misliš da bi on bio u stanju ne da čupa srce, nego, na primjer, da kulačino kad ga sretne na ulici drke šamar? Ne vero. Ne misliš, a? A kulači njemu? God... Da. Dobro, znaš da tebe, Maja Geri, zna se da si ti kung fu majstor. U smislu da, ne znam, prosto... A što to preti? A to te ono intimno pa, sa mnom kao, znaš, da ispadne... Ne znam, vratno da ispadne baje, ne znam, jer to meni sve suludo. Dugo smo pričali, 26 minuta, brat. Svaka ti čast. Ne, bio dobar razlog. Svaka čast, Mare. Pa ja sam ga ubeđivao da dođe u emisiju. Posledno popišeš tvoju knjigu. Ne, pravaj. Ovo, Đubre, ovo poslednje. Da, to je prava knjiga. Mislim, imam kod kuće. Hvala ti, brate, baci kosku. Tako da, pročito sam dok sam bio ko žene u Istanbulu, sam je pročito u danu. Sjajno. Hvala ti. Jao, evo, konačno mala reklamica za mene. Da, mislim što je... Inače ti ne pominjamo knjige ni kad si tu. Ajde da vidimo, zašto si baš se opredelio za Narodnu stranku? Pa nekako mi Vuk me pozvao, prvo me pozvao Siniša Kovačić i onda smo razgovarali, pa sam se vidio s Vukom, pa se vidio s Dravkom Ponošem. Znači, to su sve tako, toliko obrazovani, pametni ljudi, kulturni ljudi. Kad pričaš s njima, prosto ti uliju neku nadu i ozbiljnost. Poslije, ja sam jedno, 3 meseca smo mi, nismo pregovarali, mi smo razgovarali i ja sam teo da budem 100% siguran da ja želim da uđem u to, i kad sam vidio i njihovu infrastrukturu i sve, ja sam... Ti nisi član stranke. Nisam zvanično član stranke, ali da ti kažem nešto. Ja se osjećam više od člana stranke. Ako sam se ja prihvatio jednog odgovornog posla, da budem predsednik jednog, ne jednog, nego predsednik odbora za sport, jednog od odbora, onda, okej, nemam člansku kartu, ali kako kažem, sa svim svojim javnim nastupima ja sam više od člana. Ne mogu, zato što znam neke ljude koji su za nekad neke radili i bili, ne znam, i po skupštini, gde su sve, ali nije bio član. Njemu je opravdanje da on nije bio član. A radio si za njega, bio si član skupštine, pod njihovim imenom. Kako, ajde, pošto smo izogovarali Šapića neuspešno, kako... Nisam, ajde, nisam. Ne, da ćemo dogovaramo opoziciju. Ajde. Ajde da prokomentarišeš kako ti se čini situacija, ti si odabrao Narodnu stranku, očigledno Narodna stranka ima ozbiljan, kako se to kaže, HR, human resourcing, znači ima vas podosta. Jeste.
javnih ličnosti. Kako ti se čine ostale stranke? Kako ti se čini generalno situacija na opozicionoj sceni? Pa ne znam, ja još... Ima li tu saradnje? Pa bi pokušao da se, koliko ja znam, to nije moj resor i nije moj deo. Cijelo to rade šefovi, to rade predsednik, potpredsednici, to, time se oni bave. Koliko ja, moje, ja mogu samo kažem, moje viđenje, pogotovo sad ovo poslednje vreme što se pojavili ovi zeleni, žuti, šta su, ne znam, nisu žuti, ja se izvinjam, zeleni i još neki tu neki, to je za mene... Zeleni. Sudo, da, svi su zeleni. Dobro, i svi su pomalo i žuti. Pa jesu, i u SNS-u su, vrh SNS-a su, pa, tri četvrtine su žuti. I u tvojoj stranci su, boga mi, ima žuti. Dobro, jeste, ali mi smo više ta struja, ta ideologija. Tako da... Dakle, hoćete li se ujediniti nekako? Opozicija je, realno opozicija smo mi kao Narodna stranka i da, Đilasa da kažem da je to druga ozbiljna opozicijna partija, ovo sve ostalo ne vidim kao... A Boško Obradović? Pa nešto mi Boško je utanjio. Utanjio, a? Mnogo utanjio. Moj pokojni Ćale je Čačanin bio, jel? A Boško je Čačanin. Ja Čačak znam vrlo dobro, sjajno znam Čačak jer sam proveo svaki raspust kao mali u Čačku. Nešto im, bole mi tu, nema tu čačansku krv više. Kao što je imao nekada, ono vrelo. Zavrelo. Da, vrela, čačanska krv, verujem, oni su uvijek bili, što je rekao, govori moja majka, antiprotivni, tako da oni, kud svi oni na drugu stranu. Dobro, sad ovo sa ovima, to ne važi, očigledno, ali... Dačo, ajde da ovaj deo intervjua, pre pitanja sa Twittera, da se zebamo, ako prošli put smo zaborili pitanje s Twittera, pa smo ovo je emisija koja greši. I ne stidimo se to da priznamo, a umemo i da se izvinimo. Dakle, ono što mene zanima, to je tvoje viđenje profesionalnog sporta u Srbiji i, dakle, kao što je Magare tačno rekla, ili ću vam zatvoriti stadione, ili ćete to rešiti. Kako ti vidiš rešenje i problem navijačkog huliganizma koji već 30 godina spada, je udarna pesnica svih mogućih vlasti praktično i onih najgorih nacionalističkih politika koje su vodile ratove. Pa ne znam samo da ih pohapse, ne znam da se ti tužioci, javni tužioci. Pa ne znam da dignemo čitavo sudstvo na noge, da ih pohapsimo sve te vođe, sve te koji su ih pravili, podržavali i sve. A ti se ne čini da možda rješenje na neki način suspendovati neke, možda čak i profesionalnu košarku i profesionalni fudbal na godinu ili dve, da bi se tako nešto uradilo? Vidim, ako mislim da prvo da probamo da ih pohapsimo i da vidimo šta će se desi. Jer suspenzija, da, najlakše... Pa ja mislim da je najlakše pohapsiti ih tokom suspenzije. Lepo ih popišeš. Pa vidi, ako nema drugog načina, da, suspendujemo, ali znaš, to je onda mnogo loša reklama za... Ok, mi treba da gledamo sebe i da spasimo svoje glave, u stvari svoj sistem, svoju decu da spasimo. Brata, kakva je reklama sad, molim te, i naše prvenstva i nameštene utakmice? Ne, grozno. Kako je to reklama? Kako je to sport? Grozota, jeste, u pravu si. Ja presto pratim sport. Ovo s futbolom optužuju da nas optužuju, ne optužuju nas pritom, ne optužuju opozicije fudbal, nego nas optužuju iz Evrope. Pošto mi se stalo krizi iz opozicije. Pokušaj da mi objasniš jednu stvar koju, na primjer, Marko i ja, mi smo retki koji smo o tome pričali javno i bez ikakve zadrške. Šta jednom vrhunskom sportisti i svetskom sportisti, najboljem sportisti u istoriji Srbije je potrebno da se viđe, na primjer, sa Vulinom? Uf. Razumiš, ja kapiram da se vidi sa predsjednikom države, predsjednik države i sve to. Ali ja... To smo odgovorili, čovjek gradi terene u Beogradu na Vulinu. Ali šta radi, šta će sa Vulinom koji je ono, znaš, mislim... Ne, vidi ovako, meni lično svako ima neke svoje interese. Izuzev ako to baš ne patiska. Ne, očigledno, pa ne, to ne znam, ja ne znam da li, ko je tu član, priča se svašta... Je li član ovaj, je li član onaj, znaš, to su, mnogo su to pipave stvari. Sam je Vučić priznao da će Novak Đoković graditi terene u Beogradu na vodi, pored terena koje već ima. Dakle, eto, vrlo jasno. Onda moguće da se tu krije neki odgovor, ali ja ne znam, ipak je, zaista Đoković je preveliki sportista, kažeš možda i najveći sportista koga je Srbija ikad imala, što ne znači da ne treba da trpi kritike za neke određene postupke. Što ne znači da nije grešan. Znači, najbolji sportista kojeg je Srbija verovatno ikad imala, a s druge strane,
Znaš, meni je jedino, misliš, zasmetalo. Ko sam ja sad da meni nešto smeta, ali ako dižeš glas protiv maltretiranja crnaca u Americi, pa onda si mogu da kažeš ne protiv vlasti, da kažeš pa ih zaliti u Crnoj Gori, onda da kažeš, ljudi, nemojte da tučete decu, nemojte da tučete našu decu. Ono što se dešavalo na protestima. Ništa kako drugo. Nije progovorio. Ništa, ne, kažem, ništa drugo. Samo je to je negde kao, eto, nešto... A nema, moraš ljaka, brate, da se namahuje. Mora drenaža da se radi, terena. Ne znam ko je tu s kim uvezan, šta rade, kako rade. E sad, da li treba on da se pojavljuje s Vulinom, ili ne? Ja to očigledno da treba. Ja s Vulinom vidi ne bi kafu popio, tako da... Idemo na pitanje sa Twittera. Na pitanje sa Twittera. Ne, dobro je kad imaš gosta koji je aktivan na Twitteru, znaš, onda ga taguješ, pa onda i on vidi. Ali mi nismo ono maliciozni. Evo, pitanje je... Što to znači? Što ste ti sad rekao? Pa ne, ono da pusti ona pitanja... Neka kvarna pitanja. Ma da, to... Ma ne, nego kluče, brate. Nego, evo, da li ulaskom u Narodnu stranku znači da ima slične ambicije kao kolege Šapić i Udovičić, ili želi da ne sedi po strani da pomogne u rušenju ovog nakaradnog sistema? Delimično je odgovorio, ali koja je tvoja ambicija u politici? Ambicija da se ovo... Tvoja lična, šta bi ti volio u politici da radiš? Pa da se bavim sportom. Da mi bude sport, da napravim sveobuhvatnu reformu sporta, celog sistema. Znači ministar sporta. Ministar sporta, ako je to ministar, ne patim on pozicije, ne znam, ako je to gradski sekretar za sport, pa mislim, lupam, ako je to neki činovnik, ali da, naravno, ne možeš sa tih niskih pozicija da imaš taj uticaj. Tako i Šapić razmišljaju. Da ti pusti ti Šapić. Ne mogu ja kao predsjednik Novog Beograda da uradim. Ništa, pa moram da se uputim. Posao te odvuče, ko znam koji stranu. Ja nemam namjeru da se bavim politikom sljedećih 10 godina. Da, ubacimo... Iskreno ti kažem. Znači, da li će ovo da se uspemo da promenimo u neko dogledno vreme i onda da vidimo gde ću ja da nađem svoje mesto u sportu i da probam da napravim tu reformu sporta, da se celokupni sistem sporta promeni. Ili i posle toga da se pozdravimo i da kažemo doviđenja, prijatno odoh, ja da odmaram. Da, vidiš, on nema šanse protiv Šapića u Beogradu. Ovo je ozbiljan političar, a Dača bi se bavio samo sportom. Pa čovjek je normalan. Čekaj, na nivou Beograda mi može pričati o mnogo stvari. Šalim se, naravno. Ali bilo bi zanimljivo to. Zamisli na dva listića, Aleksandar Šapić, Danilo Vukadinović. A kad bi to bilo po direktnoj liniji da se bira, ja sam siguran da bi to neka druga... Ne sam mi nađite tako jednu ličnost koga bi on smio da stavi na... Opet mora da izvlači nekoj Radojčićića ili nekog, ne znam ja koga. Ali opet ni sa takvim likom... A što se ne borite za to? Što ne insistirate na tom? Eto, kaži Vuku, Vuče, tražimo neposredne izbore. Ali kada bi cela opozicija stala iza Dače i Kudinovića, siguran sam da bismo imali novog gradonačelnika. Jo, hvala ti, Mare. Vidi, nije ovo što je bitno. Evo, Marko bi se... Samo da stanemo iza nekoga. E, Marko bi se povukao. Evo, za tebe da stanemo. Iza Neše da stanemo. Nemo, iza mene ja bi ga rušio. Ja bi rušio. Ako hoćete, možemo. Pa ja bi srušio pola Beograda. Me neko pita, pola Beograda bi srušio. Čekaj, ne. Budite precizni. Šta? Srušili biste pola nakaradnosti koju su oni zgradili. Da srušite pola Beograda. Sve što je nelegalno. Pa tu je sve što je nelegalno. Sve što naprednjak napravio, srušimo, drveće zasadimo, složili ste se oko... Šta su oni uradili od Beograda, ovo je sramota šta su uradili od ovog grada. Tako je. A bio je nekad prelep grad. Idemo na Magareći kutak. I evo nas u Magarećem kutku, 167. izdanje Dobar loš zao, Dače Kudinović naš gost. I nekako je normalno da je Magareći kutak počnemo sa predsjednikom Srbije, jer je ta konferencija za štampu bila ono masivno maestralna za Magareći kutak. Mi smo odabrali jedan deo gde ga je posebno iziritirao izvesni penzioner iz Niša koji mu je vratio vitamine. Pa ja sam očekivao da mi taj gospodin vrati 30% od penzije svoje. Jer ima 30% veću penziju nego što ima u vreme onoga u čijem mediju kritikuje današnje stanje. Dakle, danas ima za 30% veću penziju nego što ima u vreme i Đilasa i Jeremića i Tadića i svih ostalih.
Pa šta ćete da nam kažete kad bude bilo 40% veća penzija? Ćete mi donesti 40% vaše penzije uvećane? Što se vitamina tiče, nisam ih dobio, niti ih preuzimam. Kogod želi, može da vrati šta god hoće. Kao oblik svog političkog protesta. Slaga čovek, ne treba. Ne, meni samo stalno manipuliše, naravno, ciframa i on stalno izbacuje te cifre jer time sluđuje ljude i zbunjuje ljude. Ali najbitniji podatak od svega nije da li je bilo 30% više ili manje, nego šta je u vreme sa penzijom taj čovjek mogao da kupi, tada šta može danas da kupi taj penzijon sa ovom penzijom, a šta je mogao? Nek je ta penzija 70% manja 2010. godine, ali šta je njegova potrošačka korpa? Čovječe, ovaj lik je oteo penzionerima... E to ne spominje to. Ne, naravno. Nego, on samo spominje ono što je vratio. Ne znam ni koliko je vratio. 27% i tu nije tačno. 27% je povećena penzija. I povećana, vraćena ono je. Smanjena koliko? 30% je smanjena. Koliko je bila smanjena penzija? Penzija je vraćena na nešto manje nego što je bila, a onda još malo povećana. Povećao, da. Ali ono ali vreme, ono vreme što im je oduzeto. Kukunizam je nama to pojelo. To nema. A i to je veoma problematično. I ono vreme i ovo vreme. Pošto on stalno, kad god pojavio, 10. godinu je na vlasti, to je, svi oni su na 10. godinu na vlasti i kad god nemaju normalan odgovor, argument... A kako je bilo ranije? Ne, pitam te, zašto je to sad ovako? Pusti šta je bilo ranije. Kako je bilo ranije? Kad je taj trenutak kada prekideš to? Ti si došao na vlast zato što ono ranije nešto nije valjalo. Pa te narod izglasao, nažalost. I kad prestaje taj trenutak kada ti se pozivaš na bivše grehe? Kaži, Mare, šta? Nije te pogodila ova tužna priča penzionera? Znaš, on se svađa sa anonimnim penzionerom, znači pljuno bi ga u facu, tako da... Dobro, nije obožavaju da se svađaju sa virtuelnim protivnicima. A 10 godina se svađaju sa virtuelnim protivnicima. Zamisli ti taj nivo... Zamisli ti sad vi da dođe ovdje da sedne jedan opozicionar, ovaj pozicionar, izvinjamo. Ne, a zamisli ti čoveka. Zamisli ti čoveka. Kome jedan pripadnik najugroženije dela stanovništva, a to su penzioneri, vrati vitamine... I onda on ovde peni i laže zbog te jedne stvari. Zamisli ti čoveka koji je zbog jedne naše emisije pokrenuo i pre nego što je emitovana emisija svog predsednika izvršnog odbora Glišića, samog sebe, pre nego što je emitovana emisija, pa onda Dejo Vučićevića i ovog Bradicu, već sam zaboravio kako se zove, iz SR Telegrafa. Pa je onda Čale Brnabić, u hit tweetu se isposeravala po nama onoliko. Pa se bot iz Rakovice javljao u utisak nedelje. Da. Zbog emisije čovjek, nemamo ga osrednja humorista. Znači, mi smešni, polo smešni, malo ih satiremo. Ali to govori o njegovom mentalnom sklopu. Pa zato pitam, čovječe, kak je to ti? Mentalnom stanju, a ne o... Sam se skoro počito da definicija njega kao maligni narcizam. Maligni narcizam. Ima sjajna jedna... Objašnjenje šta je maligni narcizam, to onako poduže. Maligni narcizam? Narcizam, pa možda sva što da bude. Teo sam da te pitam, kad sam ga gledao sad, kada drži ovo predavanje, je li on tebi deluje kao čovek koji u mladosti umeo da razlikuje sportske lopte? E, pa to. Kad vidim slike iz mladosti, čovek... Ne znam sad, negdje da zređam, ali prosto njegova fizika nije... Ali nije loše ni što je Čito Šekspira. Dobro, mislim, Bože moj. Sad. Ja sam Čito Šekspira, pa posto vodite dobar loš zao. Ovo je posto monstro. Ali znaš, svi ti koji nikad nešto pretjerano nisu imali veze sa sportom, mnogo vole sport i mnogo se mešaju u sport. A znaš ti ko je Čale? Čale? Čale. Ana Brnabić. Svi znaju ko je Čale! Znači, Čale nam se zamerio, pa mi uzvraćamo... Zamerila! zamerila, izvinjam. Te kulače. Uvek kažem zamerila. Uvek. Nego... Koliko sam ti puta rekao? Znam, izvinjavam se i Čaletu, i Ćaletu, i... Ne! Izvinjavaš se Čaletu, što si joj se obratio muškom rodu. Da vidimo mi šta je Čale... izjavila i ja posle ovoga sam apsolutno siguran i miran i bezbedan, nemam o čemu da razmišljam ništa. Svaki građanin Republike Srbije osetio direktnu benefit toga, te pobede u svom novčaniku, za svoju decu, za svoje unuke. E zato ja moram da sačuvam Aleksandra Vučića. I moram da sačuvam bezbednost Republike Srbije. Ovdje došlo je... Ljudi, jedno je borba protiv mafije, ta paralelna borba je borba za
bezbednost i sigurnost Aleksandra Vučića i njegove porodice. I zbog toga je važno da stalno pričamo o tome, o toj dehumanizaciji i kriminalizaciji Aleksandra Vučića i njegove porodice. Zato što to, poštovani gledaoci, to nije istina. To su laži. To su laži. To su laži. Ti ču, čale, čale, bila emotivna. Čale. Aj, tebi krenulo sad, izvini se. Dirnula te. Čale plakala, plakala, bedno glumila, lagala opet. Ovo je, dakle... Postaneš ti gradonačelnik Beograda, na primjer. Imaš sada tamo nekog člana ili članicu gradskog veća i dođe na Pink i kaže, ja moram da vodim računa o gospodinu Kodinoviću, jer on to što radi, bi dao otkaz ili bi nagradio tako neko? Ne bi ona ni stigla do Pinka, to da kaže. Mislim da bi provalio ranije. Ne, kao u nekom svetu iz mašte. Zna da te neko, da te neko tako ono, ne znam, idealizuje, da te tako neko... Da imaš nekog čaleta. Imaš nekog čaleta ti tako ono. Ne bih volao takvog čaleta da imam. Ne. Ja sam imao mnogo boljeg čaleta. Moj čale je bio divan tip jedan. Pošteni, nažalost, prepušteni. Jasno. Tako da ne bih volao čale. Meni je ovo debilno, znaš šta. Ne treba mi takav čale. Ali njihova čitava vladavina se zasniva na tim lažima. Ja moram da sačuvam. Koju oni pričaju. Ključno pitanje. Sve kontra od onoga što se dešava, nešto se realno dešava, a oni pričaju kontra stvari. To, ključno pitanje je da li je Vučić šef mafije, by the way, u Srbiji i vrhovni vođa Kavačkog klana, ako niste znali, evo, maka vam sad kaže, po stoti put. Da li je on u opasnosti ili je možda neko drugi u opasnosti? Ja ne znam šta ti kaže, mi smo... Znači, čuo šta ona priča? Šušta baljezga to cudovište. Mi živimo reality show, tako da je ovo koji je jako opasan, jako kancerogen, jako zarazan, veoma grozan. Može svašta ti se desi. Svašta ti se desi na kraju krajeva, pogotovo ako ovo što vidim, ne daj Bože da bi pogledao sekundu jednu, a ne možda na Twitteru, gledaš kad ti neko pošalje one neisečke, gledaš koje su to glupi. Gledaš dobar loš zao. Šta on je dobar loš zao, tako je. Da vidiš ko je to debilizam. Tako da je mislim, to, pa, to jako, jako opasno za nas. Za nas je jako opasno. Ali dobro, mislim, eto, nama je život mnogo zanimljiviji kad imaš čaleta nego da ga nemaš. Pa da probamo, sa nekim čaletom. A da probamo da nemamo čaleta. Pa to mi, da bi imamo nekog čaleta, da nam bude baš pravi čalet. Ti apsolutno nemaš poverenje u svog kolegu. Ja sam tebi rekao... Vulin. Kad sam ti rekao da ćemo da pravimo od blata Tomu Nikolića, bilo je... Ej, zamisli sad imaš Tomu Nikolića koji je predsjednik. Pa je isto džubre, brate. Jeste, ali on je bio u okviru svojih nadležnosti. Nije. Pa malo drpali, pa bože moj, brate. Nije tačno, brate. On je zajedno sa svima ostavima postavio crveni tepih za ovog monstruma. Slažem se. Znači, posle njega dolazi još veće zlo. Posle Ane Brnabić dolazi Vulin, čoveče, bre. Pa čekaj, valjda posle Ane Brnabić više... Znači on da bude premijer. Pa da. To je njegova teorija. Čale završila, brate. Eto, završila. Ajmo. Lepo sam rekao završila. Čuo sam glas koji kaže ajmo. No, nisam čuo ništa. Znači mogu da nastavim. Ja sam čuo glas koji kaže ajmo. Ti si igrao u Italiji isto. Sad, oprosti, Rim... Ne, igrao sam u Katani jednu godinu, dve godine u Breši i četiri godine u Proreku. Proreko je... Iz Reka, to je provincija Genova. Znači... To jest nije provincija, Reku je grad za sebe. Za sebe, ali dobro. Znači, nisi imao veze sa Rimom. Zanimljiva je Katanija, jer Katanija je Sicilija u kojoj se vrlo otvoreno poštuje lik i delo Mussolinija Duče. Bez vezanja. Ja kupio upaljač sa njegovim likom. Duče je Duče gore iz Genove, iz okoline Genove ili same Genove. Tako da mnogo više ga vole. I tako ga vole. Samo to prikrivaju. Ligurija se zove ta regija gde je Genova. Stvarno ne znam zašto se ljudi masovno primaju na onu staru rimsku izreku kad si u Rimu, ponašaj se kao Rimljanin. Ja prosto ne mogu da zamislim da ovaj čovek uopšte zna kako se posleš... Evo vidiš da zna, brate. Misliš? Pa evo pogledaj. Ajde. All roads go to the Roma. C'è anche un antico proverbio, diciamo anche noi, che tutte le strade portano a Roma. And I am very proud to be here with you first time. Sono orgoglioso di essere con voi qua per la prima volta. Also, I heard when you are in Rome, you must behave as a Roman people.
ho anche sentito dire che quando sei in Roma ti devi comportare come un romano. So I you on Roman salute. Op, izlete desna ruka. Pa ne znam, jedino da nije mislio na Julija Cezara. On je mislio na Julija Cezara. Ali, s obzirom šta je on, njegova ideologija. Otela mu se desna ruka koja nije baš desna ruka. Ja mislim da vi precenjujete njega, on nema pojma ko je Julije Cezar, brate. Ne, ne. Upravo si, upravo si potpuno, izvini. Pošto se druži sa Balavim Pajkićem. Možda ga je edukovao malo prije odlaska u Rim. To ti kažem, oni su obojci srpske desnice. Ovo je mu rekao, slušaj, evo sad ja sam pametan i duhovit na mog taticu ovog Pajkića i slušaj sad foricu. Ideš ti tamo, mi smo nacisti, tako je, jesmo, jesmo. Ok, ideš ti tamo kod ovih žabaru u neku sobicu da smrdiš, prvi put ti je u inostranstvu, drugi put, prvi put je bio sa Jenny ono, u Budimpešti. A bio je on rođen u Nemačkoj, bre. Nemoj srati. On rođen u Nemačkoj, šta je tebi? Pa onda bi trebalo da je, kako bi ti rekao, resetovan, ali dobro. Ok, prvi put, dobro, sjebao si mi koca. Ideš tamo u onu sobicu i ti sad kažeš Italijanima, slušaj, ovi kako su Rimljani imali ovako pozdrav, podignu ovako, ali ovako. Da, jest, da. Ovako. Nije bilo onako. A ne ovako, jebote, razumeš. E, debeli se, razumeš, mislim, dobro, šta smo mi da o tome pričamo, ali nema. Ali, u stvari, ova Vucibatina je to uradila. Ovi Italijani, onako, njima krenulo prirodno, pošto vole duče, jel? Znaš, ali niko nije uzvratio. Da. Ali su ludi. Ovo što je sedeo nešto je pokušao, pa je aplodirao. Krenula mu ruka, ali ja se pretvorila u aplauz. Ti što su bili tamo, bre, neki jednici. Pa Bagra neka ista koji on. Ali dobro što ova Bagra može pozove kad god hoće predsjednika Srbije da mu kaže da se vidu sa Goranom. Sa Goranom? Vesići. Kad je zvao onaj presretnuti razgovor, Miša Vacić. Zamisli ti kad Miša Vacić je u prilici da razgovara o bilo čemu sa predsjednikom države telefonom. Kako smo mi onda država? E, a pomenuo si malo pre reality i davno, davno nismo imali snimke iz reality-a. Nažalost... Ovo je tužan prilog. Ne, nedelju danas živimo i stvaramo i pripremamo ovu emisiju bez Jovane Jeremić. Ne znamo kuće ni šta će. Jezda je bila kod ovog na Pinku, ali bože moj, nećemo da... Ja sam vidio neku fotografiju na Twitteru kako nešto graciozno ugazila u neki bazenčić, nešto. Ne znam, nešto tverkovala, nešto. To, ne, pa nešto je radila. Ali ova emisija ipak ima neki nivo. I onda sva sreća, desio se reality show, apropo one priče da živimo u reality. Mi stvarno živimo u reality, nekad je teško odvojiti stvarno reality. Ovo je stvarno opasno. Alo, ne daš koliko imam snage. Veraj mi da ne... Ajmo, spavanje. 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 Mate Leona. Ajde, doći vam. I dobra muzika i spavanje. Čovjek zna zahvat. I pazi to. To su ti oni zahvati, znaš kao kad se neko uznemiri, ti ga krceš. I to ide uživo, to gledaju deca. A zaista gledaju deca, nije, on to ide u nekom, kada je to, nešto, 4-5 popodne. To ide 24 sata, ti imaš kanal koji emituje to. Još imaš i na YouTube-u, valjda. Dobro, Kristijan je jedan od simpatičnih učesnika. Pa, kakvi li su ostali, vaj. Pa to! A ne, ali meni je fascinantno ova dvojica za obezbeđenje. Pa šta? Čekaj da se ova uspava. A znaš ti koliki je Kristijan jebod? Deći oni na kiki. I nije bezopasan. Sad oko toga koliki je Kristijan ima različitih tumačenja. Apropo neke fotografije koja se pojavila. Nažalost sam vidio i to. Vidio i on, poslao sam mu. I tu nije tako loš. Zavisi kome šta malo, kome šta veliko. Ja ne znam prvo u kom je stanju bio. Dobro je, nema. Nećemo. Nećemo tome. Odavljenje ćemo. Ali ovo je stvarno... Ne, nije to davljenje. Uspavanka. Pa se dereš, bre, ajde, spavanje. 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 I zaspalo. Legenda. Kristijan će pobediti ovde 100%.
Tamo će konačno da čovjek pošteno nešto zaradi. Odležao je sve, ja sam više puta rekao, Kristijan je više od pola života proveo u zatvoru, odležao je za... Pošteno, pa to. Znači, svaki put kad su mogli za nešto da ga klepe, oni su ga klepili. On je čovjek odležao. Duhovit je, ne može da se kaže, ima tu jednu crtu. Jebi ga, meni je smešno. Da, malo je. Znaš, ne možeš da kažeš da Kristijan nije duhovit. Bar ono ranije, ne znam ovo da kažem, ali ono ranije što je pričao što je lupetao. Pa to, na toj misli, razumeš, ima taj fazon. I ja pretpostavljam da Srbija to obožava i zato izlaze sad i te slike sa pišom i ovo da, uspavljivanje i sve živo to ide. Izgleda da smo mi pišu mnogo zavolili za nju. Da. Ja ne znam šta drugo da vam kažem. Jao, brate, baci kosku, hvala ti puno što si bio. Hvala ti puno što si došao. Meni je žao bilo što prošli put nisam mogao da idemo susret, ali... Istanbul zove i tako je to. Evo, brate, tu si. A sad sam u Beogradu, sad ću da budem mnogo više. Je li dalje imaš veze sa Istanbulom? Pa ima moja gospođa. I dalje igra to, to sam potpisala još dve godine. Još dve godine. Da, ali sad zavisno od mojih obaveza ovde. Vidi, ako oni kebabi su lepe. A evo ga ovaj. I hoću da probam. Fascinantan grad. Ja sam zaljubljen u Istanbul. Istanbul je fenomenalan grad. Nisu kao ovi iz Ponča, Uštipci, šta je? Uštipci. Hijene iz Ponča. A ove pržene što su kupili za decu. Ne, Uštipci, bre, pravi Leskovački. Pa ne, ja sam čuo nešto da su bile neke prženice u pitanju. Da, ne, čede je. Ne, to bi volao, majke mi, ja se trudim, ja se trudim da budem dobar kulinar. Čede je pijan. Ali koliko znam, prženice se prave od bata u glavu. Pa išao je čovjek uveče po hleba, hleb je bilo. Ma ujutru bi je bilo, bre, ujutru bi bilo. Ma ujutru bi je mrak. Uvuče pravio picu, bre. Čoveka, nije njemu lako. Nosi teško breme ona glavi. Da, ali sam je kriv za to breme, naravno. Dragi gledalci, vidimo se sledeće srede u isto vreme. Vaš omiljeni podcast i televizijske reprize. Dobro, je to prvo žao. Imamo za kraj... Ovo je ekskluzivno. Ne, znači svi ustajte i krenite da džuskate. I, ko zna, možda se uspavate čak i ako nije tu Kristijan, ili tako? A mi krećemo odmah, brate. Da, idemo odmah. Ajde, idemo. Ajmo, laku noć za 7 dana se vidimo. Idemo, idemo, vrti ploču. Vrti kada uzmem majk, znanje da propovedam, napušavam odreda, svak fejk, goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta, klinci što se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča, sistem vrednosti ništa, kao i u vidla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita, muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se dokazuju, ko je veći dio.